očekujemo veliki odziv kako mi, tako i u ostalim zdravstvenim ustanovama širom Srbije, tako da će to biti veoma značajno i sa statističke strane. Znači, moći ćemo da kažemo nakon tih dodatnih analiza i nakon svih prikupljena, svih izveštaja, kakvo je zdravstveno stanje i kakva je zdravstvena situacija takozvanih, pod navodnicima, zdravih stanovnika naše opštine, a i naše zemlje. Ovo je jedno u nizu, bit će kasnije opet narednog meseca i tako, proširit će se i specijalnosti i o tom potom, tako da u nedelju pozivamo sve naše sugrađane da odvoje malo vremena za sebe da bi mogli da provere svoje zdravstveno stanje.